Voza smo jednom pitali dokle ovako, čemu ovo sad? I onda smo počeli to svoje nezadovoljstvo da prilike formulišemo, hajde da napravimo band, hajde da imamo tu plesnu grupu. I onda borba za ljude je bila kao i uvek najteža i s ponosom možemo da kažemo da već duže od 2 godine Siniša Cvetković Ludvig, Save Šarvari iz Renjena Bubnjar, je ono stalni član, Mihajlo, moj stari sin, je već od početka kampanje prošlo, pod aktualnom pločom, zamenio Bane Tareljića, koji je bio tu onu prvu godinu benda, i plesna grupa Stars, Milena i Ema, koje su ranije igrale u svim onim televizijskim emisijama City Club i tako dalje, u okviru grupe FX, te plesne škole, koja je na neki način i zaslužna za veliki broj talenata koji su izašli. Eto, 2 tako talenta su došli do nas. I faktički nas 7 smo grupa Luna, po potrebi još muzičara, još plesača, bek vokala, ali to je renta. Iskreno, znači... Kada se radi o je. Nekim velikim... Ali ono što je Luna, to je to. Kakvi su dalje planovi, Maja? Pa ono na čemu trenutno radimo je The Best Of. Prvi The Best Of u našoj karijeri. To će biti 6. Album po redu. Pa 6. Da, da, posle 5 studijskih albuma sa novim, novim pesmama. Eto, mislili smo da je vreme da, da uradimo tako nešto. Planirate i u Ameriku ponovo? Da. Samo da, da završimo u vezi sa albumima. Taj The Best Of će imati znači, sve naše najveće hitove, od kojih će neki biti u, sa novim aranžmanima, jer ipak one pesme iz 98. 99. godine, aranžmanski su malo bajete i onda želimo malo da ih obnovimo. I naravno, tu će se naći jedna, dve nove pesme koje će u stvari najaviti novi album sa novim pesmama i u stvari novi zvuk koji pripremamo za našu publiku. Još uvek ta ideja, naravno, nije iskristalisana, međutim, ja sam sigurna da, da će to tokom vremena doći na svoje, sve ove ideje koje trenutno imamo u glavi oko tog novog zvuka, da će se onako lepo ovaj, sublimirati i doneti jedan vrlo lep proizvod. I još jedan vic za kraj koji ste nam vi poslali putem maila, a vic kaže ovako, zašto plavuša nosi zeleni karmin? Zato što crveni znači stop. Oni su grupa koja je prva probila i proširila granice Srbije i Crne Gore svojom ogromnom i enormnom popularnošću, prvo u Sloveniji pa tako dalje, proširila svoje vidike i evo sakrio se iza svog novog CD-a. Dakle, Čeda i Maja, grupa Luna, dobro mi došli. Hvala, bolje te našli. Izgledate lepo, sveže i odmorno i pretpostavljam zadovoljno. Ima li za to razloga? Pa ima. Ako hoćemo pošteno, 7 godina rada se nekako spakovalo u jednu kutiju i doživjeli smo da saberemo svoje nekih 69 izdatih pesama u 18 odabranih i mislim da je neka retrospektiva svakog umetnika su ta The Best Of izdanja koja ukoliko nemaju hitove su samo zezanje. Onda kao i mi izdajemo, a nemamo uporište, a mislim, ja verujem da su ovo baš pravi hitovi i da će dobar deo ovih pesama ostati iza nas i u tom smislu dati pečat ovom izdanju. Mi smo namjerno pisali broj 1, da. The Best Of broj 1. Jesmo optimisti po prirodi i verujemo da će ih biti još. Ja sam u to sigurna jer, izvinite što te prekidam, neke od ovih pesama koje sam videla su već ono malte ne uvršteni u Evergreen, je li tako? I pa, dalje dobro. Su hitovi ono... Mi se super, da. Da. Borimo. Pesma Naša ljubav je pojavila se, odnosno mi smo se pojavili sa tom pesmom u jednoj televizijskoj emisiji na drugoj televiziji, gde u stvari, gde se pevaju Evergreen i to je stvarno čast da, da posle samo 6-7 godina bavljenja ovim poslom doživite tvoja pesma da. Da, jest. I još kažem da je City Records od prvog dana postojanja grupe Luna i Pink je deo naše priče i na jedan način i ferija zaokružilo se da te sve izdate ploče opet u izdanju, u izdanju City Recordsa i malo smo naporni, ali šta, moramo da kažemo šta smo radili. Naravno, pa i treba da kažem. Šta ću, da. Idemo, dakle, grupa Luna. Da mi uzemo svoje instrumente. Samo izvoli, a tu su i dve devojke koje će vas pratiti, je li tako?
Naravno, Ema i Mica. Ema i Mica. Dobro. Zeleno, zeleno, oko moje zeleno, zeleno. Bravo. Bravo. Nemam što da dodam. Divan glas. Da šta kažem, sad samo tamo, ne razumijem ja toliko razloga za kraj. Može, može.
traži me u krošnji nemira, makar bilo poslednje leto gospodnje. Yeah.